U okviru programa obeležavanja dana opštine, građanima će biti data na korišćenje nova sportska sala izgrađena sredstvima nacionalnog investicionog plana i opštinskog budžeta. Pored sale uređene su pešačke staze, a pripremljen je i plato na kome će biti travnjak koji će predstavljati zelenu oazu za odmor i dečju igru u okviru ovog sportskog kompleksa. Međutim, i pored velikog prostora za parkiranje, sinoć je jedan vozač ušao kolima na platu i baš tu ih parkirao. Pošto je moje dežurstvo noćas bilo oko 10 sati, je roditelj valjda od dečaka koji su na plivanju ovde bili sačekao, pa je ušao na ovoj površini. Kad sam primetio, pomenuo sam ga, on je prito tada otišao i to je to. Ali ipak je to bila ta površina, morao sam to da ga opomenem. Zahvaljujući tome što je dežurni zapamtio broj tablica vozač identifikovana, direktor sportskog centra 7. jul Milorad Vidović je podneo prijavu. Mi smo već preduzeli mere, pisali smo prijavu SUP-u i bit će podneta prekršajna prijava za počinioca. Jeste mi, kako komentarišete to? Očigledno nije neko ko je hteo da izazove baš neki eksces, jer smo čuli da se nije buljio nego se sklonio, ali prosto sam čin. Koliko nanosi štete svemu što se radi? Šteta nije verovatno velika, ali sam taj čin, taj gest, takvog ponašanja ljudi koji dolaze u naš centar, ja to ne mogu nikako da shvatim. Nama se ranije dešavalo prilikom otvaranja bazena i postavljanja novih radijatora, da nam prilikom novog otvaranja poruše te radijatore. Ne znam koji je to nagon kod tih ljudi da moraju nešto da urade, da nešto unište, da nešto pokvare. Ovo se ovde sređuje, vidite, to će lepo da izgleda, ali mi nije jasno, opet ponavljam, nije mi jasan pori tih ljudi, zašto to radi? Zašto je njemu potrebno da uđe na tu površinu koja je sređena, urađena, koju naneo je neku štetu očigledno, ali eto, to jednostavno nemam komentara za sve što se dešava. Činovi bahatosti, nepoštovanje tuđeg rada i novca i želje većine građana da žive u lepom i sređenom gradu, nažalost, su česta pojava. Praksa je pokazala da što se ta pojava više toleriše, sve je češće. Zato će sportski centar tražiti da počinilac štete odgovara i tako će učiniti i u buduće ako se nešto slično desi.